Значи превлазил се кажеш, а? Па ние си, брате, много лошо стане некако. Овде оставимо куку. Останиш се овако, а? Идем на поправку, на това рейсо. Ćao svima ljudi, dobrodošli u novi klip ljudi. U današnjem klipu idemo da vidimo šta se dešava sa bagitom. Znate onaj svi narandžasti bagi 4x4. Mislim, sad ne znam da li sam pomenuo neki klip, mislim da jesam. Taj bagi je otišao na restauraciju, mislim na popravku, da mu se srede svi nedostaci kod tu jednog majstora. I sad idemo da vidimo šta se dešava. Majstor mi slao neke slike, ovo ono, ali ne vidi se toliko nešto sad na slikama. Sad ćemo idemo da vidimo uživo i da snimimo bagi i da vidimo kako izgleda trenutno bagi. Zadnje slike što sam vidio bio raskupusan prednji trap, skroz komplet sve i točku iskinuti osovine, sve sve sve. I sad ljudi idemo da vidimo kako izgleda bagi tačno trenutno. Gledaj šrafa na bin za nazad. Blokirano, a? Da, blokirano bilo. Ono bi ulje curilo. Kad puklo nije imao ulje, ne da curi uopšte. Pa ja sam tek posle video da treba visi, sad nisam znao da su nam i otkinuli ili nismo. Blokirano, gledaj šrafa kako ona bili. Pa moguće vratno ne znam. Što sam ga otkidao ovde? To je odavde, viš? Da. To je odavde, nisam mogo ni da do šrafa. Da. I malo je prilož kočio ni. Otvorao sam ga sve, ali malo je prilož, ali mislim da će prođe. Može se da prilo? A? Da se reparira? Nema, brate, nema devo. Može drugi negdje se stavi, vatra se... Pa će, vidimo prvo njega. Da dođe njega. Ne, nego da ne bude pa gumice pred kraj pa da... Ne, ma on se pokuti na drug će se osjeti. Ovo sam sve glavu rasturio jednog onde. Treba ga biksnu dovedi, izbiksnujem i da... I ovo gre. Čekaj, koju glavu? Glavu upravljača. Aha. Zato i on begao mnogo. Znaš šta je ona radela ovako? Da, be, da. Čekaj, znači ono, to treba da drži da ne bega. Gledajte, kolo odrazi kad mu otiše. Samo ide ovamo i ovamo. Ma volan i uspem da udržim, čoveče. Ja sam mislio i gume malo. Malo gume, malo ovo. Da, kako ne, pa ja sam se ovde sve zbog gume, nisam znao tog... Malo gume, malo ovo. Pazi, ja držim volan i pravo. Vidim da se savijaju tamo, uvija se sve živo, razumeš? Znači, točku i odoše. Džabe držim, brate. Ova cevka kako udarena i tu nije protokuljima. Evo, video sam, to je volan udario. Ovaj, to je, brate, zakovalo sve, bemi. To, brate, ko zna to, taj džip koliko je staro, ko zna koliko je... Ma dobro, to. I ima tu da se reparira. Pa će ga napravimo, ovo. Pravi, brate, sve što treba napravi, bagi da se vozi to, da traji dugo, razumeš? Da možda se, i da bude pouzdano, da smem da otidem i za planinu, razumeš, po Rendru. Ana se, viš kako nešto deljavao, brate, u najveće. Da. Viš, nema ništa i raspao se nosač. To će od onaj da skinemo. E, pa to se vata, da, pa što će skinemo od onaj. To će skinemo od onaj. Ovo je ona jabučica što ste vi buđili. Dobro. Sekao sam viljušku. E, našao sam od Renault 18. Približno. Jabučku? Da. Približno na 12-icu je i nogo je približna. Možda malo treba prebušim, a možda jesi da neću. Dok mi ne stinu. A iz Beora sam naručio 3000 po točka. Ovo ih zamenimo, brate. Nemaće se čupaju i ove su loše. Ma kakvi bre to, da nisu toliko skupe, rekao bi ti još po jednu da naručiš za rezervu. Jer viš da... I ne možemo i nađemo, to je ono. Pa ono, to je. To je najveća muka. Idem ja ti donesi iz kola pozadnje one dve jabučice. Ona je se napravio tvoj. Ove nije na taj konus. Ali je potpuno sve isto ovde. Razumeš, iglice sam isprebacuvao. Polagačka. Aha, prepakovalo se igra. Da, i napravio sam ga. Sad će to da bude. To će da bude. I ovaj osigurač kako je puklo tamo, on je izleteo pa sam ga vario. Naš sam parče od neki drugi, viš? Da. Pa sam ga sekao, jer on drži zglob ovamo. Če ga napravimo? Skupljamo jedno po jedno, znaš? Da, da. Pa dobro, povremeno će mi tako dođemo da snimimo da vidimo što se radi. Da vidiš. To je stari. To je na drugu stranu ovo što je bilo. To je stara gornja. Ne, stara donja. Ne, ovo je donja s ove strane. Ali si donjao širu? Desna donja. Ima je, ponađi onda je u ono. Pa ono s time mnogo, a? Ovako ima ovdje. Ima. Veš, to se čupa, brat. Čim počne ovo? A ovdje se roka ulje, a? Mast. Mast, a. Pa jebiga, brate, ne, ej, pregledaj sve što je toko oslabljeno, nemojte probati nešto da ni pojme negdje u planinu.
Da ga ne mučete iz planinu. Kuću, ja sam ga dom vuku, da stavim se kuću ga ostavim. Ne, ovo je govina s one strane. Aha. To je govina s one strane. Da. Da. I ova je loša. Ova ne mari, ali nije toliko loša, ali sve četiri stavimo i znamo da je to sigurno. Da. Jer sad zadnje koče stiće vidimo, znaš šta, to je bilo blokirano. Pitanje kako unutra kad ga otpočnemo otvara. Ako ne, ako ne možeš to da rešimo, da pronađemo, ćemo stavimo ovde disk. Aha. Sa šapu. Koji će da koči na diferencijal. I nema koči ova točka. Da, razumem. Bar podjednako koči. Da, evo je ona što ste vi izgubili, brate. Što ste bacili, što sam se otkidala. To je donja. Ali s ove strane što sam ja skinula. Nema ništa i ono. Ma. Gle. E. Znači preplatio sam ga, kažeš, a? Pa nisi, brate, mnogo loše stanje nekako. Nisi znao da šta da gledaš. Oči mora napravim ono sač. Nema ništa, samo je staviš, ali da? Da, ne mogu da... Tu udariš na rupu, će izleti ko ništa. Pa, da, ne znam. Ali udarao sam i nije za to. Da napravimo oni lasteži na šaf. Znaš, da, pa kao što ima i ukola ono, da. I ovo će skratim, ovo će ide ovde. Tu, neće ide ovo tako. Ovo je vidio što nas te varine. Ovo tako ide više. To je s ove strane što je skinuta. Ovo je samo lim, to nije... Lim? Na lim, ovamo je ovo. Ovo nosi, to lim. Na benzin vidim i to da nije radeo. Trebao bi si, nema ga rezervar, nema ništa. Je li radeo nekad na benzin? Ne, ja sam guzao, ne mogu sjetiti da li... To nema. Ne mogu sjetiti da li mi dali rezervara, ali mislim nisu mi dali rezervara. Nema, pa nema. Rezervara, auspuh skinuli rezervar i skinuli gore ova svetla što ima, viš, instalacija dolazila gore i gore je bila svetla. I oni to i skinuli, ali evo zaboravio sam da ti ponesem. Imam dve dugačke aluminijumske kao trake. Pa zadnji točku je neko stanu raširio, ništa ne smeta, a prednji da ih skupimo. Ja ga spustim i počinjem na kočice. I pali motor, razumeš to tako. Jedno po jedno, znaš, evo ovo da rešim. To smo pričali, gledaj, ono što smo pričali. To ne sme da hvati ništa. Sad kad skinem sveću, vidim da možu bacimo sajlu. Gurtne, federi oni šta? Pa to, gurtne se može nalepi sve. Pitanje je cilindri da se može neću. Ali sve se može napraviti. I šta se tu planira? Šta mi se ovako, a? Pa možda nije baš bezbedno, mada on je visok, da ne čukne negdje, a? Pa gledajmo ova grada. Aha. Tu i ovde. A šta misliš ovde? Ne možda. Što? Pa ne, si izgori neko nešto. Pa ne znam bi, brat. Tako je najbolje. Pa tako, da, tako. Tako bi najbolje ležao. Mislim, jedino gde se, da kažem, uklapao, ovde bi, ovde pa uz glavu, glava ovde. Ne valja tu. Ne može. I tu će ti na glavu te kutnije, brat, znaš? Da. Na glavu ti nije. Bolje iza, ovo iza kad ide i ove, koliko toliko ograničava, pa će se manje čuje. A da se podigne malo, da se tu može menja, da se... Ova gumena ispusta. Ovde ostavimo kuku. Tu da dođe kuka. Da napravimo onda prikolicu, bati gas. To nije radilo, mi niste kočili nazad, niste mogli da kočite. Zato me plaše... I to je opređenje do prve. To me plaše zadnji cilindri koliko su dobri, znaš? Da nisu zakovali. Da je kad sam rasipao bilo voda. Voda tu bila? Da, ja sam kad sad opravo s nitro razviđivaš sve. Sve sam to opravo čistio. Znači i cilindrinu, nisi otvorao to, nisi? Otvorao sam bre sve. Pa čito ovom to. Evo ti da. Ima malo ris ovde. To će mi ima. Čekaj, gde se priključuje taj cilindar? On je nezavisan i samo dva treba izlazi iz njega, tako? Ovo je za nazad, a ovo je za napred. Ima račun. Ide tamo i ovamo. Čekaj, stani, a od kočnicu kako ide do njega? Od papučicu? Evo ga ovo. Ovde. Tu pritiska. Da. I pritiska više. Pritiska ovde? Da. U slučaju da ne radi to... Če ga prepravljamo. Če ga napravimo mi drugi. Nađemo neki ugobe, brate, će nađemo. Mačina, će uklopimo nešto. Kolika bi procedura da se disk stavlja? Je li komplikovano, koliko komplikovano? Pa nije, brate, samo treba se obradi, da se obradi, da se tu napravi i da se napravi držači za disk. Da se nađe još šta. To bi trebalo neki kombin. I ako možda napraviš ručno ovamo, vidi disk. Zbog izgleda. Kad dođem zadnji deo da radim, tad zadnji deo radimo. Prvo da završim prednji. Da završim prednji deo, da ga stavim na točku i sve. Ovo za napon, to pa i ne mora. Za temperaturu samo da ima, razumiješ? Da, temperaturu će stavimo, obavezno. Obavezno, da. Obavezno. Termostat? Ne termostat, nego termodavač. Prekidač za ventilator? Pa, da li prekidač, da, ali automatski da bude. Ima, da, automatski. To, da ne mora, kuću zabranim da ga upalim i će vidjeti temperaturu. Ne, automatski, pa da si palio si ili on kako? Upalim ga i teram se po ventilator. A tako? Bolje tako nego... Stavimo termoprekidač, be. Bolje tako nego da zabravim. Termoprekidač će stavimo. Pa i nisam imao poverenje u merač. Bolje ću ga upalim, brate. Če stavimo i ovo i ovo?
Da, da. Te ako, ako daš da radi ne... ova kola za negde neki mnogo loš teren, uključiš ga. Da, da, da. Pa dobro. Če si bude. Če si bude.